Ideja čitave reforme zdravstvenog sistema treba da bude na tome da se lekar i sestra spuste što bliže stanovniku, odnosno građaninu, odnosno pacijentu. I upravo ovakve ambulante po selima su način na koji to treba uraditi. Naravno, moramo uvek razmišljati o racionalizaciji, o broju stanovnika, o broju dece koja tu pripadaju. U Badovincima postoji stomatolog, što je mene obradovalo, moram priznati. Tamo gde su manja sela, manje su i ambulante. Ideja bi bila da i pre i popodne ovakva sela imaju doktore, pogotovo što je tu i škola i možda nekada i pedijatar, jednom, dva puta nedeljno. O tome moramo dobro da razmislimo. Veliki su planovi u toku, ali evo Bogatić je jedan od primera kako te ambulante treba da izgledaju. Možda ne izgledaju u svim selima ovako kao ovde u Dublju, ali eto ideja je da u svim selima gde je gotovo potrebno upravo ovako izgledaju ambulante. Malo pre smo imali priliku da čujemo i neka vaša obećanja i obećanja lokalne samouprave kada je reč o proširenju kapaciteta naročito hitne medicinske službe. Pa ja se nadam da ćemo tu naći zajednički jezik sa lokalnom samoupravom, da oni daju da kažem sredstva za rekonstrukciju prostora, a da zaista hitna pomoć bude odvojena od, kao služba, prosto od opšte, službe opšte medicine u samom domu zdravlja, da se tu eventualno još nešto da li dogradi, da li da se samo izrekonstruiše postojeći prostor, a s druge strane ja apsolutno smatram da hitna pomoć treba da ima dovoljan broj lekara i sestara, jer oni nisu samo hitna pomoć. Sve te hitne pomoći po malim mestima, to je izlazak na teren onda kada vas pozove pacijent, to su najčešće u stvari hronični pacijenti, malo tu ima onih hitnih stanja koja moraju da se zbrinjavaju, da se transportuju dalje u bolnice, u Šabac i tako dalje. Ideja je da osposobimo ne samo da opremimo zapravo domove zdravlja i da osposobimo lekare da rade sa što više instrumenata i što više aparata da bi mogli da završe ono što se od njih očekuje, a to je nekih 85% posla i potreba stanovništva. Jer ako imate dobro organizovanu opštu medicinu, vi ćete imati i skrininge, vi ćete imati i rano otkrivanje bolesti, vi ćete imati prevenciju, ovako, oni ljudi imaju 40-50 pregleda dnevno, to nije normalno. Nađite mi lekara koji posle toga ide da radi privatno. Nema. A posebno, kažem, hitna pomoć, onda razgovarali smo i o patronaži, treba to u svakom slučaju ojačati, cela opština ima dosta staračkog stanovništva do kojih treba doći, nije tim ljudima lako da dođe do doma zdravlja i, kažem, ideja je da se ide ka pacijentu, a ne da pacijent ide ka doktoru. Kada smo kod te preventive, pomenuli smo i digitalni mamograf. Da, nabavit će vam Ministarstvo zdravlja, mora da nabavi sada, to je, vi znate da se za to zalagao i predsednik. Ovi analogni mamografi su bili nekada donacija japanske vlade, oni su puno pomogli, ali sada njihov rok trajanja prosto ističe. Takođe i analogni rengen već postoji, potrebno je, tu već mora Ministarstvo zdravlja da se rekonstruiše prostor sadašnjeg analognog rengena, znači digitalni mamograf i služba ginekologije zaslužuje jedan novi ultrazvuk, tako da eto mi se nadamo da će uz tog specijalistu novog radiologije koji treba da stigne za jedno, dve, tri godine, da će dom zdravlja imati sve ono što je neophodno da ima jedan dom zdravlja. Blizu vam je relativno Šabac, tako da mislim da nema potrebe da postoji skener, ali digitalizacijom i povezivanjem svih ambulanti i samog doma zdravlja sa sekundarnim, tercijarnim nivom, mi možemo da postignemo tako da ono sve što se uradi u domu zdravlja, kolega koji treba da prihvati pacijenta u bolnici već vidi. Tako da bit će nepotrebno da ljudi koji voze pacijente ostanu i čekaju po 4-5 sati dok se nešto tamo u nivou bolnice ne razjasni. Znači, direktna komunikacija između primarne zdravstvene zaštite i lekara u bolnici može apsolutno da olakša svima posao i da se zna, eto, mi smo uradili to, to i to, da li ga šaljemo odmah. Ako ga šaljemo odmah, onda ga vi primate odmah i mi se vraćamo. A ne ovako da ljudi iz unutrašnjosti dođu i onda po urgentnim centrima, bolnicama sede po nekoliko sati, što je potpuno nepotrebno. Evo, ja i neki dan sam gledala ispred urgentnog centra u kliničkom centru sa tablicama iz unutrašnjosti, po nekoliko sati stoje saniteti. Ideja digitalizacije upravo jeste u tome da onog trenutka ako ste vi nešto već odradili, možete da imate i video vezu sa kolegama koji rade u bolnici. I onda on vama kaže, nemoj sad da mi ga šalješ, uradio što to, to i to,
pa ću ja, čujemo se za 2 sata, daj mu neku terapiju. Ako je pacijent bolje, znači ne treba da ide u bolnicu, ako nije bolje, onda nema on šta da se observira u bolnici. I onda se primi, da dobije odgovarajuću terapiju, pa ako treba i sutradan da se vrati kući. Znači, moramo ići na racionalizaciju, a digitalizacija nam to upravo omogućava. I evo, obećali smo vam i laptopove, to je najlakše što može da stigne najbrže, jer vidim da su u pojedinim ambulantama baš stari kompjuteri. Pored laptopova svakako i ultrazvučni aparati koji su... Pa evo, ja sam pomenula za ginekologiju, mislim da ginekologija treba da ima. Dovoljna je jedna trudnica da dođe u toku dana, mislim da na jednom mestu treba da dobije sve. Nisu to više tako skupi aparati, a da ne govorim da svaki lekar opšte prakse treba da zna ultrazvuk. Danas su vam savremeni ultrazvukovi koji služe za orijentaciju, bukvalno jedan tablet i jedna sonda. Znači, to su ljudi sve već napravili, jer svuda u svetu je isti problem. Lekari teško odlaze u manja mesta. Znači, tu sad isto moramo vidjeti kakav stepen nagrade treba da bude. Jer znate šta, raditi opštu medicinu preko puta kliničkog centra je jedno, a raditi opštu medicinu 50 km ili 30 km ili 70 km od prve bolnice je potpuno druga stvar. To je tako. Hvala.